Za danas su najavili protest, sa najavom su stigli i radnici i mašine. Prethodnih dana nije bilo nikoga i tako mesecima u krug. Stanovnike Batajnice od ostatka grada deli 100 metara neizgrađenog puta, a obećavano im je nekoliko meseci da će radovi biti završeni. Sad oni daju rok od 7 dana pre nego blokiraju celu Batajnicu. A na današnjem jednosatnom protestu bila je Jelena Kikić. Nova novcijata kolica na sred gradilišta lepo se slikaju i mnogo govore. Kao i bager koji je parkiran ili valjak koji se vozika tamo-amo, deo su scenografije koju dopunjuje po koji radnik u drami sa radnim naslovom radovima se ne nazire kraj, a stanovnici Batajnice nemaju više strpljenja. Aj, tri vozila puštamo. Mesecima čekaju da se završi 100 metara puta koji spajaju novoizgrađeni nadvožnjak sa glavnom ulicom u Batajnici. Za to vreme obilaze, zaobilaze, nisu ni bezbedni jer tamo kuda prolaze automobili idu i pešaci. A da uličicama prolaze i šleperi dokazuje razlupani parkirani automobil. U junu je trebao biti probijen put. Svaki dan ja prođem tuda, dva puta dnevno, dva, tri radnika rade. I ništa više. Tri idišćaka postave. Pa dokle to? Ja idem biciklom, ja ne znam kude, ako skrenemo ovde, što ideš tuda? Ako idem s ovom stranom, što idem? Pa kuda idem? Kanalom. Hoće da me udare, šta? Stanujem tu, onda idemo okolo, okolo, okolo da bi došlo. A to, kad je špic, vraćanje s posla, to je autoput, tu ne možeš da prođeš od kako idu kola. Ne možeš da prođeš. A gde su radnici, majstori? Evo, danas su se jutro pojavili, a ovih dana dvoje, troje sede tamo, niko ništa ne radi. Praktično sve stoji već mesecima, znači ništa se nije pomaklo, evo već tri meseca na ovu stranu, a sad da ne ulazim u drugu stranu problema, to je ovo kako su nam odradili nama koji živimo ovde neposredno i ljudi gore isto takođe. Znači porušili su sve, ništa nisu uradili, nikakvo adekvatno rešenje nisu našli i praktično evo sada mi, doći će kiša, doći će sneg i tako dalje, nama će voda da se sliva u kuću praktično. Iz perspektive glavne ulice u Batajnici to izgleda ovako. Ni table, ni ograde, ni trotoara, ani puta. Silom prilika, prometnu raskrsnicu između Šangajske i kralja Stefana Tomaša, danas su ljudi blokirali na sat vremena i nadležnima dali rok. Ne bude li završili u narednih 7 dana put, svaki dan blokirat ćemo sve ulaze u Batajnicu. Znači sva četiri ulaza dok se ne budu... Znači sva četiri ulaza dok ne budu završili ovih 100 metara puta. Milan je momak iz kraja i angažovan komšija, ali je i odbornik opozicije u Skupštini grada. A u slučaju nezavršenog puta, funkcija mu nije donela nikakvu korist. 15. jula zvanično puštaju saobraćaj nadvožnjak, što je sjajno, ali nisu spojili sa glavnom ulicom. I sada mi moramo da prolazimo kroz ove uske jednosmerne ulice, ne mogu da prelaze autobusi, ljudi moraju da pešače, da menjaju dva autobusa da bi stigli do Batajnice. Jednostavno komplikovano je, ljudi ispaštaju, gube vreme, to su troškovi amortizacije, pošto idu kroz te uske ulice, tu su već napravile rupe, ne mogu da podnesu taj teret i gustinu saobraćaja. I jednostavno, ljudi su se pobunili, ne mogu više trpe, jer je bio rok da se završi do 1. oktobra. To je bio krajnji rok. Svi smo čekali taj 1. oktobar i nikako da dođe. I kad je došao, nikog nema. Umeđu vremenu stanovnici beogradskog prigradskog naselja, u kom živi bar 50.000 ljudi, se snalaze, kao na primjer u Posavskoj ulici. Ljudi su molili se da se dovijaju, da se snalaze i da postave ove barikade, kako ljudi ne bi išli od 100 na sat i ne bi jurili kroz ovu ulicu. Ova ulica je dobila frekvenciju saobraćaja, kažemo, 10 do 15.000 automobila dnevno, a inače su bila sporedna ulica gde je prolazilo možda par automobila dnevno i to je eventualno ljudi koji tu žive. Evo vidite sad, gledajte koja je to kolona ljudi, koja je kolona vozila koje prolaze. Je li to zbog onih tamo 100 metara nezavršenog? Zbog onih 100 metara nezavršenog puta, da. Jer sad mora se kružiti da bi se došlo do nadvožnjaka. Ovaj put vodi direktno na nadvožnjak. Svakog dana na putu do Beograda, Šangaja, Ugrinovaca, Busija i autoputa prevazilaze se prepreke, a sve bi bilo drugačije da je prohodan put koji je odavno trebalo da bude završen. Ovaj put je najprometniji, ovo je zapravo nekad bila magistrala koja je sada postala jednosmerna ulica koja se vrti u krug da bi izbjegla tih 100 metra puta koji ne mogu se završiti. Znači, vama život u Batajnici, u ovom delu Batajnice rešava 100 metra puta koje je trebalo da bude završeno pre dva meseca? Apsolutno. Trebalo da bude završeno prvo početkom godine, pa onda 15.
jula, a sada je bilo obećano 1. oktobra i mi zaista kao građani više nemamo strpljenja, više ne želimo, čekamo. Gradonačelnik Beograd Put pa i predsednik bili su pozvani na današnje okupljanje da građanima objasne gde je zapelo i kad će kraj. Čim su se Batajničani razišli, otišli su i radnici koji su se iznenada jutros pojavili. Ostali su nezavršen put, rok od nedelju dana i najava mnogo veće blokade. Jelena Kikić, Televizija Nova.